došli u novi video, ovoga puta imamo pojačanje. Za one koji ne znaju, ovo je moj brat Vasilije, a vi koji ga znate, verujem da ćete se radovati videu sa njim kao što to obično bude. Danas radimo, kako se zove onaj challenge? Radit ćemo challenge šta bi radije. Da, znači odgovaramo danas na pitanje šta bi radije. Would you rather to da. I to? Dakle, to je današnja tema, odgovaramo na pitanje šta bi radije, imamo nekih 10 pitanja. Pa eto, možemo da počnemo. Zapisala sam ih ovdje kako bismo bili brži i konzistentniji. Za početak imamo prvo kao lagano pitanje. Šta bi radije, da imaš više vremena ili više novca? Ajde ti prvi. Po mom dosadašnjem životnom iskustvu, više slobodnog vremena bih izabrao sigurno. Jer, ne znam, nemam neki novac, ali... Ja sam siroč. Imam manjka vremena što tiče... Za neke bitne ljude i bitne stvari, na primjer, koje sam propuštao posljednjih par godina zbog obaveza, tako da biram, znači, više slobodnog vremena. Da, pa to jeste ja isto. Ja nisam u situaciji da mi trenutno manjka tog slobodnog vremena, naprotiv, ali kao uopšteno kada bih gledala po svim parametrima bih više uzela vreme. Inače, volim kada su mi dani ispunjeni, kada u jednom danu imam 100 stvari. Mislim da je kvalitetniji, ali nažalost to svako o tome možemo da maštamo, ali eto. Sljedeće pitanje, da li bi radije bio nedelju dana bez interneta ili bez telefona u potpunosti? Što se mene tiče, može bez oba u isto vrijeme. Ja, znaš da sam ja to, izvini, a ja sam to pomislila, bukvalno. Ali, ako već moram da biram, onda neka bude bez interneta, jer eto, telefon je svakako potreban ako treba nekada nekoga da pozoveš u nekom trenutku ili da bi bio u kontaktu. Internet je opet tu, naravno, dobra stvar, ali ima nekih nepotrebnih stvari bez kojih se može na 7 dana. Vidiš, ja sam baš mislila da ćemo ovdje isto da odgovorimo. Ja bih bez telefona, a bila bih na internetu zato što ja i sad imam te neke momente gdje mi se sve smuči. Evo u ovom trenutku ugašen je zvuk, ali nešto mi stiže. Inače, pravim s vremena na vreme detoks zato što mi iz nekog razloga smetaju notifikacije, smeta mi da se čujem sa ljudima. Iako su tu dragi ljudi, iako niko od mene ništa sad ne traži specijalno, možda me neko čak i samo pita kako sam, međutim imam periodično te blokade gde ja ne znam kako da vam objasnim, ta komunikacija sa ljudima me toliko opterećuje, mislim, zapravo ne. A ne, to kad pogledaš realno, zbog prirode mog posla, to je normalno, jer čovjek je stalno na telefonu, stalno treba da bude dostupan i konstantno je taj neki pritisak. I onda je negdje normalno da mene to opterećuje, da se toga zasitim i da mi treba beg od toga, znači ne želim da me niko zove, ne želim ja da nekog zovem, dok sa druge strane internet mi je super jer tu bih mogla da gledam tutoriale, između ostalog ovo moje što snimam, gledam filmove, serije, volim da istražujem, volim nešto novo da učim preko interneta, tako da definitivno bih bila bez telefona. I duže od tih 7 dana. Dobro. Pa socijalizam, level. Level, da. Pa mislim šta da ti kaže. Pa se ovo retardirano pitanje. Pitanje kaže, treba da odustaneš od jedne stvari za cijelo život. Dobro, za cijelo život. Jeste. Da li bi to bilo da se više uopšte ne češljaš, odnosno da prestaneš da se češljaš, ili da prestaneš da pereš zube? Brat. Da. Ko još pere zube? Pa logično, neću da prestane da perem zube, to je ono, češanje... Ni sad se ne češlja. Znači odustao bi od češljenja. Češljenja. Da, isto, mislim, to se ne dovodi u pitanje. To sam ja već nekom prilikom rekla ovdje na kanalu da se retko kad češljam, znam, zvuči bolesno. Doduše, sad se to promijenilo, ta navika, ali nekad je bila situacija gdje sam se češljala ono 3 puta godišnje. Srećom imam takvu kosu da je okej, izgledala kao što vidite normalno, nema nikakvog oštećenja, ali da, već ovo bilo na javi da sam odustala od toga. Ja sam oprao kosu, sad možda ne znam da li se vidi, ali... Da, evo, baš se vidi, ja sam se miris, vjerovatno, šampona. Ne, za kameru da bude sve pikobelo. E, ovo je pitanje specijalno za tebe. Da li bi radije imao otkazan let 8 sati ili da izgubiš kofer na aerodrom? Pa, dešavalo si jedno i drugo. Otkazan let i nije toliko strašno. Nije ti to? Pa nije, jednostavno, okej, mogu da blejem na aerodromu, naravno. Što se tiče kofera, zavisi naravno šta čovjek spakuje u taj kofer ili šta već nosi u tom koferu. Bravo, zapravo je to ključno. A što se tiče kofera, jednostavno, kofer spakujem samo najosnovnije
znači o delu. Ako se to zagubi, nema veze. Ako se nađe posle par dana ili nešto, ako mora da sačeka, onda se to dok ga nađu. Ili ako ga ne nađu, ako ga ne nađu, onda... Bože moj, ništa, idemo dalje. Znači, radije bi da... Čekaj, šta je bilo pitanje? Znači, radije bi izgubio kofer. Da. Da. Tako, ne. Ja sam se zbunila. E pa da, po tvom odgovoru sam, je to opće. Ali ja sam pojasnio da ako izgubim kofer, nije strašno. Zapravo tebi se jedno što je godilo. Kad ljudi, kada sve prođete u životu, u svem ima nekih dobrih strana, tako da, što da kažem. A to jeste što najgore. Dobro, znači, jel imamo mi da podvučemo kod tebe odgovor? Bacamo kofer i idemo dalje. Kod mene, ček se sad, samo da se ja ne zbunim, kod mene je opet obrnuto. Realno ja se više vezujem, recimo ako imam neki gotivan, ode mi komad ili zapravo. Najviše bi mi bilo ako imam neku dobru šminku koju baš volim, koja je na skupljoj strani i tako dalje. U tom smislu bih radila čelirala 8 sati na aerodromu, nego da to izgubim i da mi neko ukrade, tako da da. Šta bi radije? Imao ceo život kancelarijski posao ili imao neki, kako je preveden sad, outdoor jobs? Taj neki posao na terenu, da je u akciji, znači, da je nakon... Da, e, bravo. Kao, pa ne bi imao nijedan posao. Zato traje ovo razmišljenje, šans. Ne bih izabrao kancelariju, jer dosta ljudi, na primjer, unište kičmu u tim sedenjem svaki dan i po tih 7-8 sati, nekad i više. I onda nekako mi to previše zatvaranje u ta 4 zida. Da, pa prirodno je nezdravo. I onako je ovako posle posla ti ideš u svoje kući i opet si između 4 zida. Ako već gledam po tome, naravno neću sada radim, ne znam, ja u šumi, ali jednostavno ako idem više, da kažem, prelazim veću kilometražu, znači krećem se, idem do ove destinacije, do druge i tako i prolazi dan u pokretu, onda više biram to, nego sedenje isključivo na jednom mestu i to je to. A zašto ne u šumi? Dobro, može i u šumi. Ja što tiče šume, nije loše ne raditi u šumi. Znači ja sam isto imao priliku da odem sa svojim rođacima i sa svojim, sa dedom odemo, naravno dovezemo drva, spremimo drva za zimu, to je na primjer godina, naravno sad da radiš to cijel život, to je već druga priča. I meni to bilo izuzetno prelepo iskustvo, predivno, ta tišina i to gde ste samo vi, nema sad nekih tu ulica, semafora, gužvi, tako to, drugih ljudi i nekih prepucavanja. Jednostavno radimo svoj posao, niko nas ne dira na svom smo tlu i mnogo je slađi posle kad ti založiš ta drva kad staviš u šporet, to je... Nema lepše od toga. Pa to jest. Nego kad pojačam... grejanje na radijatoru. Kako? Kad mi izbija gas, pa mi povećavaju cenu gasa, ne znam ja zašto. Čekaj, ospe, otišao si sad, ideš sad u neke druge teme, to... To je već politički, idemo... To je već bolno, idemo malo... Da. Sve u svemu... Nikakva kancelarija. Da, pa dobro, meni isto, evo ovdje nam isti odgovor, to je, mislim, od malih nogu se to i znalo i vidjelo kod mene, uvek sam bila višestrana, radoznala. Zato sam između ostalog i zavolila novinarstvo, zato što mi omogućava da svuda zavirim. I u sport, i u ekonomiju, i u zabavu, u politiku. Mnogo može da se uči kroz taj posao, koliko god da znate, nikad nije dovoljno, apsolutno, mislim, i inače, ali pogotovo u ovom poslu, jer stvarno otkrijete neke cake ili saznate za neke stvari koje vam nikada ne bi palo na pamet sa jedne strane, a sa druge strane, ako niste u ovoj sferi, onda nikada ne biste ni bili u mogućnosti da to saznate, tako da definitivno ovo isto, ovo drugo. Zatim kaže, ovo je interesantno pitanje, da li bi radije bio previše zauzet ili da ti je stalno dosadno? Pa pre bih izabrao da sam zauzet. Pa normalno. Jer svaki dan da sedim da gledam u plafon ili da kafanišem, ok, lijepo, ali da svaki dan to je već... Da, umobol. Mislim, meni je to... Mislim, ne može... Da. Ostaješ... Vučaka depresivan. Bravo, da. I više ne možeš da razmišljaš racionalno šta je dobro, šta nije, ili šta želiš, šta ne želiš, jednostavno sve ti dođe, ono... Sve ti je ravno, bukvalno, i tu se završava svaki tvoj napredak u životu. To si skroz upravo isto. I to ne samo iz tog razloga, nego iz razloga što ja... Inače, mnogo bolje funkcionišem kada sam zauzeta i znam da postoje ti tipove ljudi koji kada imaju 15 obaveza, mnogo se lakše organizuju, sve odrade perfektno i nekako imaju dovoljno i snage za to i energije i tako dalje. Dok kada imaju jednu obavezu u danu, to se često desi tako što se ta obaveza
ili odloži ili se ne uradi kako treba ili nekako premalo i prelako. Tako da, definitivno ovo zauzetost, bilo da su obaveze, zabava, što god mnogo emotivnije. Šta bi radije? Da odeš na film ili na večeru potpuno sam? Inače, meni je ovo jako interesantno pitanje jer zapravo ni tebi ni meni ovo iskustvo nije strano. Iako znam da mnogo ljudima jeste. Filmove svako je makar jedan film odgledao kod kuće sam. Sada otići u bioskop je već neka druga priča, ali otići na večeru negde počastiti se, znači tu nema govora. Ne čekam nikoga kad sam gladan, tako da biram više da se, kako se kaže? Šta biraš, da, znači biraš da ideš na večeru sam. Dodem na večeru sam, sam sa sobom. Da, nema slađe od toga. Ne, mislim, ne znam, baš mi je svejedno za ovo pitanje, zato što i jedno i drugo ustali. Pa ne može sad. Ne. Da li sam otišla na film sama? Mislim da nisam, čekaj. Ne, išla sam na koncert, recimo, dešavala se, odem sama, na večeru sam više puta išla sama ili tako na kafu, na ručak, na šta god. Nisam na film, ali nemam, mislim, bukvalno mi je svejedno, šta god. Evo sad ću baš, sam baš imam želju da odem sama u bioskop čisto da vidim kakav je trip, ali nemam problem s tim. Stvarno mi je svejedno, eto, mogu da izaberem. A pa dobro, radije bi svakako na večeru, zato što mnogo volim da jedem i toliko volim da jedem da mi je svejedno da li jedem sama, da li jedem, ne znam, s njim, s kim god. Tako šta da... ti je svejedno da li jedem sama? Pa ne, mislim, hoću da ti kažem, nije mi društvo, to... ako je jelo lepo, druže, znači, radovat ću se svakako, s tobom vidite. Više nikad ne gledamo zato. Ajde, to ćemo baš da vidimo. I ovo je interesantno pitanje, kao ja posle svakog drugog pitanja. Da li bi radije osvojio zlatnu medalju na olimpijskim igrama ili... U čemu? Pa, olimpijske igre su raznovrsne, ovdje piše uopšteno. Ili Nobelovu nagradu za mir. Joj. Što se tiče Nobelove nagrade za mir, dobro, koja je izuzetno poštena, to znači ljudi koji su dobili, da kažem, te nagrade su stvarno zaslužili, tu nema šta. Ja ovako dobar... Ne, vrednuj. Nema sad tu kako šta. Obe nagrade vrede i bile bi zaslužene. Šta bi više voleo da si čime odlikovan? Joj, sad isporću. Ne, pa iskreno šta. Pa nije vez, evo, na primjer, sad donesem zlatnu medalju, okej, svoje zemlje, to je isto lijep osjećaj i ono, vredan poštovanja i tako to. Ali što se tiče, zato nagrade, sad, nebitno kako je, ali tipa da sam nagrađen za to što želim mir u ovom svijetu je opet iznad sporta. Tako da, eto, izabrat ću to. Isto i ja. Mislim, nevezano za to, nego po prirodi nisam sportski tip. Tako da, meni u startu ništa ne bi predstavljala ta... Ti nisi sportski tip? Ne, pa, vidim. Kako bih ti rekla, to što ja treniram. Ona je trčala štafetu kao mala, bukvalno. Pa dobro, to jeste, da. Kad sam bila mala, stvarno mi svašta zanimalo. Olimpija. I odbojka, i pa je. To je olimpijski sport. To mi se recimo sviđa. Izuzetno. To i dan danas volim. Najstarijih olimpijskih sportova. Znam, to i dan danas volim, ali prosto gledam iskreno. Nije taj intenzitet da bi mi značilo. Kapiraš, zabavno mi je, ali ne toliko da ja sad kao wow. Čekaj, ne, pogrešno sam pročitala. Da li bi radije da imaš kuvara, kuvaricu, nebitno, to kao zaposlenog da ti je u kući, da prosto to radi umjesto tebe, ili bi radije da imaš čistačicu? Kuvara bih želio da imam odmah, znači... Ozbiljno? Da. Jedan kroz jedan? Jedan kroz jedan. Ne mora ni da se čisti, ali da se jede mora, mislim. Sam dođeš i... Može... Može jedan biftek. Ćevapi. Može salama, sendvič sa salamom, može tost. Da, primuš. Stalno na stranu, ne, iskreno lepše nego da sad, šta mi znači, šta mi znači da ja sad treba da kuvam, da sebi sprejam, da jurim, da kupujem hranu, da nešto, da jurim tamo vamo. Nije, pa zašto da ne, to je, ne, nebitno, mislim, svi smo loše, naravno, različiti. Jasno, tebi je više, znači, ova usluga. Ovo veća usluga sad, jer moram svaki dan jesti. Znači svaki dan nešto možeš da pojedeš, a da očistim ovo u jednom
Pa ne, neću da kažem, ajde. Da. Uredan sam, znači sve stoji. Ne, to je već zvučalo, ne stari, to je već zvučalo kao da na 3 mjeseca ono usisaš. Ma ne. Nebitno, ali mislim dobro da samo moram da objasnim. Da objasnim samo da, mislim, ti nisi trenutno u situaciji da održavaš celu kuću, tako da shvate ljudi, on kada priča o čišćenju misli isključivo na svoju sobu od nekoliko kvadrata, tako da. A ja volim da spremam, tako da mi je to problem, a volim da čistim, baš ne znam. I volim da sređujem prostor u kome živim i posebno volim te neke dane kada mi tako nešto prija da ja šta rađujem ti? Kada mi ništa više ne prija kao čišćenje, ali stvarno, uključim muziku, počnem od suđa, kreveta, na kraju završim sa usisavanjem i onako sve kada se okrenete i pogledate kako je čisto, baš mu onako smiruje. A o kuhinji da ne pričam, to tek obožavam da pravim, pogotovo kada smislim sama neke, kada sama spojim neke ukuse, neka jela, dodam začin i tako dalje. Onda da, ako stavim u poziciju da kao radim mnogo, ako mi treba jedno i drugo, ne bi stizala čistim, ne bi stizala da sprijem. Ali za čišćenje možeš da uzmeš slobodan dan, očistiš, a za kuvanje ne možeš, mislim. Da. Realno, onda, u tom smislu, da, možda ipak, pa da, kuvanje, samo bih ga sreda na vreme obavestila, tipa, aj, nemoj dođeš u subotu, kao spremat ću ja, ali da, onda ja biram kuvara. I posljednje pitanje, ovo je baš onako meni smiješno pitanje, ali me interesuje, stavila sam ga najviše zato što me interesuje tvoj odgovor, ali kao baš me interesuje šta ćeš ti da kažeš, jer inače nije ovo neka naša sfera priče. Ali mislim, dobro, evo, čućeš, ajde. Kaže ovako, da li bi radije bio zaprošen privatno ili pred familijom i prijateljima? To jest, da zaprosi možda ja. Dobro, da, u toj situaciji, dobro, to potreba. Pa ja bih... Sad ja, da otac... Sad je već nisam... Da moj otac gleda kako mene neko zaprosi, ja trebam... Ne, dobro, ajde, razumeo si šta hoću da kažem, ne znam za... Čekaj, zamisli. Da zamisliš? Kako mu, aj dobro, zamisli. Ne znam, šta ako bi možda ti ili majka reagovali odmah kao što baš nju, ovo, ono, ne, bilo bi glupo. Pa valjda bi znala tako pre toga što lupaš gluposti. Tako upuhnete ludilo u izlasku, nekog dovedeš. Ne, mislim samo da ja sam svojom voljenom i da ja nju zaprosim, biram to. Znači, privatno. Naravno, kad osjetiš taj trenutak, logično tad bi trebalo da to i uradiš, ali... Da, pa kogod da se padne, ne ali da sad forsiram da ja to uradim pred drugima, da se vidi kako vide moji, kao evo, ja nju prosim sad. Ne, jednostavno, mislim, nije, to mi nije toliko ni bitno, iskreno. Mogu da zaprosim i u pećini, znači, ne, ako hoću ne da zaprosim, znači, nek smo u džungli, ej, da ti kažem nešto, kleknem i... To je to. Sve ja samo biram privatno. Ja baš ne znam, ovo pitanje sa majke mi stavila najviše zbog njega jer me zanimalo šta će da kaže, a ja nemam odgovor zato što niti sam ikada zamišljala prosjedbu, venčanje, bilo šta tog tipa. Ni kao mala, a ni i dan danas, pritom niti imam sada u kome da maštam da ja sad kao nešto tu povezujem, baš ne kapiram taj moment zato što mnogo ja to u stvari ne kapiram jer mnogo toga što se podrazumeva kako ljudi inače funkcionišu, to nije onako kako ja funkcionišem i kako vidim stvari, tako da... Prvo daj odgovor, ajde. Pa, ali znaš kad baš ne znam? Pa ne možeš kad ne znaš, jednostavno. Pa ja baš ne znam. Zamisli situaciju, aha, evo, sad svi smo tu, jaj, bravo. I tipa, s nekim si sama, znači jednostavno negde u gradu, tj. Negde putovali ste ili šta znam, nepoznato. I onda se to jednostavno desi i... Ja to razumem. Sada ti je drago zbog toga, tako ne znam. E, ali to što ti kažem, ja mislim da bi, mislim, to ako je nešto iskreno, ako puca, ako tamo vamo, realno bit će ti drago kako god da se desi, stvarno ne. Sve to stoji, ali na primjer, da već neko želi to da uradi, da ne čeka on sad da budete u nekom društvu, na primjer, ja sam to isto malo pre pomenuo, neću ja sad, okej, hoću da zaprosim devojku, ali sad čekat ću... Da, da potencijaš kao... Ajde, sad čekat ću, sad smo, ne znam, negde vam, ajde čekat ću mjesec dana kad budemo išli kod mojih, ili kod njenih, ili kod, ne znam gdje... Neku žuku... Pa da onda uradim to, ne, jednostavno, radim to sad i kraj priče. Vidi, ne znam, ali evo, ako baš mi ne daš da ostanem, da ne odgovorim, biram privatno čisto jer kada su te stvari u pitanju, sve volim privatno, tako da, eto, neka to bude moj odgovor. Ne znam da li se vidi zato što trenutno, sve čekaj da je slikam. Ona spava trenutno. Da, ali sad ću da slikam trenutno, da vidite njenu pozu, pa ću da vam ostavim sliku ovdje. Bravo, Steli, ti si naša gimnastičarka. E, ona bi sigurno dobila, ona kada bi birala nagradu,
ne bi morala ni da je bira, dobila bi ovu olimpijsku za spavanje u najrazličitijim pozama. E, to bi ona dobila. Prašila sam sva pitanja. Kako ti se čini ovo pitanje? Ja sam oduševljen pitanjima moje sestre. Doduše, jedno pitanje je bilo malo ovo što se tiče pranje zuba ili češljanje, ok, jedno banalno pitanje mora da bude. Što se tiče pitanja ovih ostalih, i na primjer ovo posljednje pitanje je izuzetno, da kažem, interesantno. Stvarno? Po iskreno, baš onako sam se zamislio privatno ili javno. Više sam za privatno jer je sad ajde da dosta je sve postalo javno, bla i tako da, to. Ništa, eto sad je buduća Vasina devojka saznala. Da, tako da znaš, bit ćemo u pećini i nadam se da će da, ti biti bit će vrlo privatnije, ne može biti. Drva, pošto ću u šumi, radit ću u šumi, onda ću imati drva za potpalu i bit će toplo u pećini, bit će sve... Jerako bit će pucketave, ono, vatre kao... A venčanje u kolibi. Pišite u komentarima šta biste vi radije da radite. Mislim na moje fanove, znači ovi koji su moji fanovi. Ovo je već treći put, četvrti put da se viđemo. Četvrti, ali nisi dugo, pazi, zaboravili. Ne vezem, nisu mene zaboravili moji verni fanovi. Pišite u komentarima slobodno šta biste vi radije želeli ili šta biste vi radije uradili, to jest izabrali u ovim situacijama koje smo mi sada naveli. Šta si ti sad? Znači, otišao si na dnevnik, bukvalno. To je bilo ne, to, ljudi, za rad. Stani, molim te, primiri se, znači, 5 sekundi. Dođi, da ti vidi ljudi. Ona se probudila sad. Mikulić je malo. Dođi kod Mikulić. Nema previš da je pospana, viš kako je, ne zna gde bi. A eto, to bi stvarno bilo to što se tiče ovog videa. I stvarno možete da podelite i da ostavite u komentarima vaše odgovore na sva ili neka od ovih pitanja. Rado bih to volila da čujem. Vasu možda gledate ne u sledećem, ali vrlo brzo u nekom od sljedećih, ja se nadam. Pa do sljedećeg videa, ja vas ljubim i pozdravljam. Ćao! Ćao ljudi! Ćao.